Znači, vozio ispravna je Renoka. On ga nije registrovao, on će ga malo još sređivati. On će ga malo kao on sebi to, znaš? Da, dobar. On je više u boji. To njemu i prva i boja, nije on nikad ni boja. Nikad. Prva boja, da, sve. Nikad to nije bojan, vidim ja.